Kada ste odredili i zapisali sve prethodne elemente, sada malo razmislite o sebi i svojim osobinama i kredibilitetu. Ovo je važna stvar kada držite prezentaciju pred svojim timom ili zainteresovanim stranama, klijentima i najbolji je način da se sa njima povežete. Morate upoznati publiku sa svojim kredibilitetom, iskustvom i znanjem. Treba da se zapitate prvo da li vam publika veruje. Da li ste svojim ponašanjem dokazali da može da vam se veruje? Da li ste ispunili prethodna obećanja? Ako vam publika veruje, onda očekuje da je ono što govorite istina. Pouzdanost se poboljšava ukoliko publika veruje da posedujete jak moralni karakter i osobine kao što su poštenje, etika, velikodušnost, blagonaklonost. Sledeće pitanje na koje treba da odgovorite je u čemu ste slični sa publikom. Postoje mnoge karakteristike koje možete deliti sa svojom publikom. Starost, pol, jezik, rasa, kultura, socijalno-ekonomski status, karijera ili pripadnost određenoj grupi. Zapišite koje zajedničke vrednosti i karakteristike imate sa slušaocima, odnosno publikom. Na primer, kao lider organizacije, zajedničke vrednosti koje delite sa ostalim članovima. Šta vas povezuje? Ukoliko nemate sličnosti sa publikom, morate prilagoditi svoj jezik, manire, odeću i svoj ukupni stil da bi se približili publici. Naravno, treba da postoji i granica prilagođavanja koja omogućava da zadržite i svoju autentičnost. Treće pitanje je kakav autoritet imate u odnosu na publiku. Autoritet dolazi iz odnosa između vas i publike. Vaš autoritet može biti formalan, koji vam omogućava sama liderska pozicija, ali može biti i moralni i duhovni. Odgovorite kakav odnos imate sa publikom. Da li vas publika već poznaje i poštuje? Da li se osjećate sigurno da govorite pred publikom? U čemu ste nesigurni? Imajte u vidu da i kada stojite ispred publike posedujete određeni autoritet i da ćete svojim neverbalnim ponašanjem taj autoritet i učvrstiti. I poslednje pitanje je da li posedujete reputaciju ili stručnost za temu. Stručnost je količina znanja koju posedujete o temi o kojoj govorite, a ugled je ono što publika zna o količini vašeg znanja. Reputacija je najviše povezana sa temom prezentacije. Koliko imate iskustva o temi o kojoj govorite? Reputacija zavisi od nekoliko faktora. Od iskustva, od bliskosti sa temom, od učešća u oblasti o kojoj govorite i vašim veštinama iz te oblasti. Tu svoju ekspertizu pokazujete u toku govora kada iznosite činjenice i dokaze. Pitanja na koja treba da odgovorite u vezi sa vama. Da li vam publika veruje? Koje osobine vas opredeljuju da vam publika veruje? Koje sličnosti imate sa publikom? Kakav je vaš autoritet kod publike? Zašto ste baš vi kompetentni da govorite o toj temi? Da li ste strastveni prema temi koju izlažete? Da li vi verujete stvarno u to što govorite? Da li imate dovoljno podataka o temi? Koliko ste radili na tome da bi došli do informacija koje sada imate? Kada sve ovo završite i pripremite, sledeći korak je priprema govora.